kraj mene je ponovo čovjek koji definitivno... Otvara sva vrata. Otvara sva vrata svugdje. To je Zdravko Mamić. Zdravko, dobar dan. Dobar dan. Zdravko Mamić želi ponovo vratiti ljude na tribine i misli da mu u tome može pomoći legenda Josipa Lisac. Ajmo zvati. Molim. Dobar dan, poštovanje, gospođa Josipa. Da. Poštovanje, zovemo iz nogometnog kluba Dinamo. Evo, samo sekundu, treba vas gospodin Zdravko Mamić. Samo sekundu. Halo? Da, dobar dan, gospodin. Halo, dobar dan, Josipa, ljubavi moja, kako si mi? Si dobro? Dobro, tako. Pa puno daj... koncerata, obaveza, pa dobro je. Obaveze su nam svima, ljubavi, obaveze su nam svima, ma čuj da ja ne duljim. Ja bi imao jednu da. Vrstu poslovne suradnje ukoliko si ti zainteresirana. Da. Ovako, mi radimo, razumeš, mi radimo jednu akciju, kako se zove, približimo Dinamo građanima i sad bi volio bi, razumeš me, da mi neku vrstu suradnje, da nam ti otpjevaš, ukoliko je to moguće, neku novu, da nam uglazbiš neku novu himnu koju bi ti moj ovaj mali zamjenik bi ti predstavio. Da. Daj, reci joj, molim te. Ajoj mene. Evo, gospođo Josipa, znači imamo ideju da privučimo što više ljudi na stadion našeg slavnog kluba. I imamo novu himnu koja ide nekako ovako. Tu su sad neki začeci, na njoj radio gospodin poznati Rajko iz ovih Fosila, zatim je nešto radio gospodin Zrinko i tako dalje, i tako dalje. Pjesma bi išla nekako ovako. I vi bi kao, to ćemo nešto kasnije, naravno. Znači, pjesma bi išla ovako. Zašto nikog nema na stadionu mojem, gdje Dinamo igra, gdje gol se bije? Nikog nema, ni muha se ne čuje, nikog nema, tužno tuje. Al eto ide horda navijača, dobrih vila i upaljača, gore upaljači, Dinamo ide, u boj, pao je gol. Oj Dinamo, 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 plavi moj Dinamo. Navijači, navijači, molim ja za njih, upaljači, upaljači, svi smo mi tu. I sad tako dalje, tako dalje. Evo vam, gospodine Mamić. Pa da, ja bi volio, si čula to, ja bi volio, kako si ti neko ime, ja bi to volio dignuti na jednu veću razinu, razumeš me, da ne bi to bila, mislim, ja sam mogao dobiti rozgu, ali meni to nije džir, meni nije, ja bi volio da to netko odradi to sa dušom, kao što to ti radiš, pa naravno uz neke korekcije, ovo nije finalna verzija, ovo je radna verzija, i da uz neke korekcije ti to meni odradiš, ne? Da, ovako. Odmah na početku moramo biti iskreni i jer ne smijemo izmišljati sa, ja nisam za to. Ali gospođo Josipa, samo da vam kažem. Mi vas vidimo, znači sad kad budemo igrali protiv gradskog opera. Mi vas vidimo kako vi stojite u jednoj haljini plavoj sa velikom antenom televizijskom na glavi. Vi šalite sa mnom. Ma ne, gospođo. Ma ne, ma daj stani, ma samo da vam kažem, ja se ispričavam zbog mog... Ma čujte, da vam kažem, ja vas otražim uslugu, ja ne tražim, ja tražim da vi dignete Dinamo na jednu veću razinu, razumeš me? Ajde da vam ja kažem, da sve to u redu. Gledajte, ja sam jako prijateljica i kad god igra i naša reprezentacija. Pa to! Samo malo. Ajmo, to mi treba, dajte malo pozitivne energije. Ja se ispričavam na ovome, nego mene uhvati elan kad ja znam da ja razgovaram s vama. Dakle, vi bi tu radili uslugu Dinamu. Dakle, ne bi Dinamo vama, ja znam da Dinamo vama može možda malo utjecati na vaš imidž, ali ja vas molim, preklinjem vas, pomognite Dinamu. To nije moj imidž. Ja znam, ali ja bi volio da vaš imidž... Ja ne mogu to, nešto što ja nisam, to ja nisam... Ali imat ćemo antenu. Ja se ne bi usudila uopće tako nešto izgovoriti, uopće biti u takvoj priči. Dobro, tekst je stavljen tu na razmatranje. Sliku.
Ja mogu negdje u intervju reći da je meni, ja znam o Dinamo jako puno, možda je više nego što vi mislite da ja znam, ali na svoj način, ali na svoj način. Je, gospođo Josipa, ali slušajte, promovirati, slažem ovako se. Promovirati, uzet mene kao, ja sam kriva osoba. Ne. Je, ali gledajte, čujte drugu kiticu ne, nemojte himne. Mi više, prosim vas, ne. E, samo drugu kiticu, možda vas nemojte, ona privuči. Nemojte, molim vas, ali, jer ali meni ja je mislim, bilo. Ja mislim da je to baš vaš stil. Pazite, ja modra osoba. Je boja, ali, i gospođo, antenu gospođo, ćemo staviti. Josipa, antenu ćete imati, ćete antenu iz glave, nešto kao Lady Gaga. I ja bi to volio, vi ste Lady Gaga prije Lady Gage, da li vi to shvaćate? Vi to šalite, oprostite, je li ovo šala? Ma ne, gospođo Josipa, kakva šala? Imali smo i devi plesačice koji bi imali satelinske antene na glavi. Ovo je snimanje. Ma kako snimanje, gospođo Josipa? Dolazi u obzir. Evo, čujte, gospođo Josipa, šuti mamiću. Gospođo Josipa, čujte drugu kiticu. Čuj drugu kindicu, Josipa. Čuj. Joj, koji je to glas? Koji je to glas? Evo, i Čiro je tu, nešto vas treba. Ma Josipa, ba, čuj, ljubavi. Gleda ste vi ona dva luda, ne znate. Da mene ovaj tu, do mene je lud, on je lud to gradi, ali ja sam kao Čiro došao tu njemu da pomognem. Jao, zezate me, bi, majko Božija, pa čast. Ja vas pa rekao vam je Zdravko, imat ćete antenu, posebnu antenu, jednu možemo. Joj, divno, bravo, ovo s antenom pa možemo, je možemo, ako hoćete, imate one kućne ili riblju kost. Ako ćete riblju kost, meni to nije nikakav problem. Gospođo Josipa! Gospođo Josipa, evo ja, ima... Ja sam tebi onaj svijetli, onaj mršavi. Gospođo Josipa, evo samo sekundu, treba vas ovdje, sa nama je dao podršku Dinamo i gospodin Raos, i isto ima par ideja. Samo malo. Predrže, molim vas. Koju emisiju je to? Ma gledajte, gospođo Josipa, pa nemojte to raditi ljudima. Ne. Pa dajte, vi bi trebali pomoći ljudima. Pomognite Dinamu. Dajte, nemojte da to tak ide, da to na tu spavljaju. Pada da mi ne želite pomoći Dinamo, a Dinamo vas treba, ne? Gospođo Josipa, uglavnom, mi smo pripremili antenu, imamo dve satelitske, jednu onu riblju kost, stavimo jednu plahtu oko vas i vi otpjevate pjesmu. Prazne su tribine, nikog nema na tribini. I u jednom trenutku ta antena padne na pod i... Kratki spoj dođe i vas kao malo protrese i vama lijeva ruka plamen uhvati kao baklja. I vi mašete i onda dođu vatrogasci, ugase požar. Sad mi je lakše. Josipa, hvala vam lijepa. Mami će vas ponovo zvat, bili ste kao i uvijek sjajna. Evo, pozdravit će vas i Zdravko na kraju. Ajde, bok, Josipa, bok, hvala ti lijepo puno. Neću te vrijeđat, oni očekuju od mene da ja tebe vrijeđam. Ja tebe neću vrijeđat, ja tebe previše poštujem. Hvala ti puno. Pusa. Bok, Josipa. Bok.